Interesovanje za muziku postoji, iz škole su uvek izlazila talentovana deca. Sa ovom srednjom školom dosta dece bi ostalo u Aranđelovcu i nastavilo školovanje. Naravno, ja mogu da kažem nešto lično što sam već na neki način pripremio, za to je još rano, ali ovakve stvari se pripremaju 5 do 10 godina unapred. Bivši dekan Akademije u Istočnom Sarajevu, koji je završio drugi mandat i vratio se u Beograd, je profesor koji je u vreme dok sam ja studirao u Moskvi došao da završi doktora tamo. Mi smo se sprijateljili i postali privatno dobri prijatelji. Ono što mi je obećao, obzirom da on ima najviše šansi da bude novi dekan na Akademiji u Beogradu, to je da ako ispunimo uslove ovde, to jest obezbedimo putne troškove tim profesorima iz Beograda, imaćemo gostujuće profesor iz Beograda ovde u našoj zgradi, tako da će naša deca i tu akademiju moći da završavaju ovde. Naravno, sva ta administracija i papirologija će se rešavati u Beogradu, ali to je opet velika stvar obzirom na finansijsku situaciju globalnu koja se dešava u celom svetu, tako i u našoj zemlji. Mislim da će i to biti veliki iskorak i velika pomoć roditeljima i našoj deci da završavaju akademiju i sutra konačno da imamo više naših kadrova iz Aranđelovca da rade u našoj školi nego, da kažem, kadrova koji dolaze iz drugih gradova i ujedno stvaraju velike troškove školi, kako putne, tako i porezi iz njihovih plata se vraćaju njihove lokalne samouprave i to je nešto što na neki način šteti našu lokalnu samoupravu, ali opet bit će mesta za sve, ali tako, znači ti ljudi koji su trenutno u školi stvarno su kvalitetni i raduju se otvaranju srednje škole, ali jako je bolno za jednog profesora koji usmeri to dete da upiše srednju školu, zainteresuje ga za muziku i to dete odlazi u Kragujevac, Beograd ili u neki drugi centar koji ima srednju školu. Jednostavno kad počinje da se dešavaju prave stvari vezano za muziku, obzirom da sad sve ide u napred, pa u srednjoj školi vi već u 3., 4. srednji imate program za akademiju koji se svira, e to je ono što ispunjava i profesora i dete u pravom smislu, jer neke stvari se postave, temelj se postavi, tehnički se dete postavi u nižoj školi, na početku srednje i onda krenu da se bave muzikom i tim stvarima koji im ispunjavaju i dušu i telo. Kada smo već kod nastavnog kadra, imali ste sreće da su neka deca iz Aranđelovca, sad već ne deca, nastavnici ovde vratili se, predaju u muzičkoj škole, konkretno mislim na Ivana Hočevara, koji će sigurno sa svojim znanjem mnogo doprineti edukaciji dece. Tu je Ivo Igrutinović, tu je Miloš Stevanović, imamo profesorku Tamaru Manić koja je studirala u Moskvi, došla je ovde, kupila stan, živi u Aranđelovcu, nije Aranđelovčanka, ali sad jeste. Malo nas je, jer... I dalje postoje potrebe za kadrom? Naravno, više profesora, dosta više nego nas iz Aranđelovca koji gostuju ovde i rade iz drugih gradova. Naravno, ti ljudi su stručni i ove godine smo imali sreće da neki profesori koji su se oprobali sa koncertnim karijerama u Berlinu poput Anđela Janjića, njegove snimke imate na YouTube-u, Branka Džinovića koji je bio u Torontu, Stefana Šarkočevića koji je takođe bio u Berlinu, su se vratili u Srbiju i ja sam uspeo da ih dovedem u našu školu. I to je velika stvar za ovu školu, ali imamo i našu Ljubicu Stojanović, njenu sestru Jovanu Stevanović koja je u Beču, Ljubicu koja je u Londonu, jednostavno mladi ljudi, uspešni ljudi iz ove branše, da kažem, muzike, imaju posla gde god, od Amerike do Australije, što kažu, i jednostavno jako je teško zadržati ih ovde, sad nadam se da će i oni jednog dana se vratiti da pomognu svom gradu odakle su potekli, kao što sam se ja vratio i nijednog trenutka nisam zažalio, jer jednostavno, što kažu Jevreji, živi i radi tamo gde si rođen.